Sve te politike o kojima pričate su bile pred onima koje o njima treba da se izjasne. To su građani. Pa je tamo bila predložena i vaša politika. Stvarno. A onda ste ujedinjeni u 3-4, od 3-4 stranke došli do koliko? Jeste dobacili do 5%? Niste? Stvarno? Ali stvarno? E, to vam je odnos prema tim politikama. Vi, molim, kažete, gospodine Lazoviću, nisam vas razumeo. Diplomac. Nikakav problem nije. A nema replika, to što sam spomenuo, vi opet ne čitate. Ljudi, ne čitate poslovnik. Taj poslovnik ima taj član o kome govorite. Ima tri stava. Poslednji stav govori o tome kada predsednik određuje ko ima pravo na repliku i automatsko pominjanje vašeg imena ne znači. Ja se nisam ništa uvredljivo. Ja o vama ništa uvredljivo nisam rekao. Stvarno. Stvarno. Dakle, ta politika je stvarno išla na proveru građana. I ta politika je stvarno dobila jedva 4,% nešto. I to što vi pledirate sa 4,% nešto da uređujete državu, to stvarno nema nikakvog smisla. Jer to stvarno ne postoji ni u jednoj zemlji na svetu. To da vi predlažete kako vi neške stvari vidite, to je u redu. Ali sa te visine da se obraćate onome koje je 10 puta jači od vas, to je stvarno potpuno besmisleno. 15 puta. A kako ćete dalje? To ćete tek da vidite. S kim, kako, šta, to je vaša stvar. Ali to da ćete vi da procenjujete, iz vaše perspektive to nije dobra politika. Stvarno. Pa valjda ste zato i napravili stranku. Ako se to stvarno može nazvati strankom. Hvala. Veliki je problem što se vi sa tom zbirkom propisa igrate, a vrlo je malo čitate. Da ste malo čitali, nešto biste iz nje valjda pročitali i naučili. Teško da bi brzo došlo na obradu kod vas, jer vama treba... Jeste završili fakultet posle 17 godina, jeste? Ili još studirate? Pa dobro, to je smešno. I ja bih se smejao. Stvarno bih se smejao. Glumite ovde kako trči Orlić, a hoćemo sad da pokazujemo kako vi ležite mrtvi u sopstvenoj povraćki. To nije bitno. Evo vidite, evo ovako. Evo ovako. Evo ovako, Lazoviću. Evo ovako, Lazoviću. Evo ovako, Lazoviću. U centru Beograda. I onda u jedan sat, u cik zore, u jedan sat popodne, ustanete natečeni, otečeni, bunovni, dođete ovde i krenete da urlate. I stvarno mislite da ćete da nas fascinirate. I stvarno mislite da ćete nešto time da dobijete. I stvarno mislite da ćete da postanete lider nečega. Pa to ko se kod vas sad nameće za lidera ovog protesta koji pravite u Skupštini, pa to je vaša stvar, nama je sve jedno. Ja sam već jednom rekao, ponovit ću nam. Nama ste svi jednako dragi, svi ste nam jednako dragoceni, nikog od vas ne bismo menjali ni za šta na svetu. Ni za šta... Kažite, gospodine Milivojeviću, vas posebno cenimo, ja se izvinjam što sam vas stavio u istu ravan, vi ste ipak na posebnom mestu kod nas, to znate, to znate. Prema tome, gospodine Lazoviću, mi nemamo odgovore na vaše pitanja, imamo odgovore sve. Nama je bitno da naše odgovore razume naš narod, a to šta vi razumete kad ovako legnete, kad ovako se ispovraćate pa legnete u to, to je vaše pravo, to je vaša stvar. I to je za vas da razumete. Tako da nas narod razume i mi smo zadovoljni. A koliko vas razumeju, to što vičete, neće vam pomoći da vas razumeju bolje. Hvala vam. Bljuvotina je vaša. Tako da ja ne vidim tu razlog da nam to pripisujete. Kako ste do nje došli i šta ste radili, takođe verovatno znate ako se sećate. To što se igrate mojim imenom i prezimenom, to je stvarno vrlo duhovito i ja se divim vašoj duhovitosti. Ja vas molim sledeći put, samo kad budete želeli da budete duhoviti, da nam to najavite, da se mi pripremimo, da bismo se nasmejali, a i da ne popadamo ovde u nesvest od tolike silne duhovitosti i tako dalje. Tako da nemojte tako naglo da nam
tako duhovite stvari na nivou, pa ja ne znam da li je to na nivou vrtića, da se nekome poigravate sa imenom i prezimenom. Pa sad vam odgovorim umesto vašeg prezimena izgovorim neko drugo i to je sad nešto jako duhovito. Ali dobro, to je vaš nivo i ja sam uveren da ste vi postigli efekat, budući da su vas neki koji su sa druge strane razumeli pa ste vas i podržali aplauzom, verovatno ste se našli na tom. Ono što jeste suština na kraju, od čega vi stalno bežite, to je da nećete vi određivati da li su naše politike, kako kažete, dobre ili nisu. To će odrediti narod. Ali bi bilo dobro da objasnite, pošto pričate to već neko vreme, videli ste kako to rade u Beču, pa se sad videla žaba da se konj potkio, pa i ona digla nogu. Da ograničite cene izdavanja stanova, kako ste rekli. A kako ćete vi Dobrice Veselinovića da ograničite da on izdaje svoje stanove, jer ne može da živi u pet od jednom, po ceni po kojoj on hoće? Kako ćete vi ustavno pravo čoveka da raspolaže svojinom? Kako ćete ustavno pravo čoveka da raspolaže svojom svojinom da ograničite? I vi ćete nekom da kažete, kirija može da bude tolika, a ne može da bude ovolika. Ne sumnjam ja da vi imate pravne stručnjačke koji nisu razumeli šta znači trošak zakona i kako se troše, da li će zakon, sprovođenje zakona iziskivati dodata sredstva u budžetu koje ovo mogu da vam smisle. Jer onaj ko to ne razume može sve da vam smisle. Ali vam kažem, pravo svojine ne smete da dirate i nemojte da obmanjujete ljude. I zato se naše politike razlikuju. Jer vi obmanjujete ljude pokušavajući da uhvatite lake poene na trenutnim krizama i da se vi predstavite kao neko ko ćete probleme da reši. Nećete, niste za to sposobni i narod je to dobro video. 4,% ne vodi se država sa tim rezultatom. Hvala. Milenko Jovanov, prvo. Dakle, mi smo dobili dakle sada novu salvu demagoških parola. Ali nema objašnjenja kako. Nema objašnjenja kako i nema objašnjenja kako će da reše pitanje problem koji se ovde javlja, a tiče se Ustava. Znači, vi ćete meni da kažete da ja svoju nekretninu ne mogu da izdajem preko onako kako ja se dogovorim sa nekim drugim. Odlično, ste to smislili, samo što će to da vam pade na Ustavnom sudu. Ali dobro, imate vi stručnjake za pravo koje će vam reći. Zašto ne kažete koliko državnih stanova ima u tim zemljama o kojima govorite? To je vaša politika. E sad pogledajte građani kako oni vode politiku. Odlično je. Ovo što ste rekli je genijalno. Dakle, mi sada imamo problem sa tim da neko je zbog dolaska ljudi iz Rusije i Ukrajine podigao cene stanova. Jel' tako? To je sadašnji problem. A vi ćete taj problem da rešite tako što ćete za narednih 5 godina da napravite državne stanove i time ograničiti cene kirije. A šta ćemo za tih 5 godina da radimo? Šta će ti ljudi koji sad žive 5 godina da rade? Šta, kako će da plaćaju kirije narednih 5 godina dok vi ne izgradite to sve što ste zamislili? Pa nikako. E, to su vaša rešenja. Vi na trenutne probleme nudite rešenja koje će biti za 5, 10, 15, 20 godina. A vi imate čarobni štapić pa možete zgradu da napravite brzo. E, ja se izvinjam, to nisam znao. To nisam znao, a kažem vam, evo vam čak što se tiče Beča, poseban zakup reguliše izdavanje stanova poslovnih prostorija, ali kaže takav sistem, odnosno takvu mogućnost da tako tržište bude uređeno posebnim zakonom, oslađe se na činjenicu da je 20% stanova u Beču u vlasništvu grada. A taj deo prećutkujete. Jer je prva prodaja stanova bila još 90-ih, posle toga privatizovano sve, nema više tih stanova. Vi sad bi mogli da utičete na ono što je državno, kao što su komunalne cene, dakle na to da, ali na to da vi privatniku kažete, vi ne možete svoj stan da izdate za te pare. Pa što to znači sledeće? Da ćete da kažete poljoprivredniku, ne možeš da izdaješ njivu u arendu do ove cene. Ne možeš da iznajmiš ne znam šta do ove cene. Gde je tu kraj? Hvala. Dakle, prvo, Milenko Jovanov. Nema odgovora na pitanje kako će zgrade biti napravljene u roku od odmah. Dakle, onaj ko ima problem sada, rešit će problem tako što će za 7, 8, 9 godina, 5 godina, 3 godine, nije važno, evo oni su mnogo sposobni za godinu dana, napraviti zgradu i dobiti novi stan. Sprovesti konkurs, raspisati konkurs, sprovesti, dodeliti taj stan, raspisati kriterijume i tako dalje. Dakle, sve će biti rešeno za godinu dana, pošto sada je to nemoguće izvesti.
Prema tome, problem koji postoji sada, rešit ćete tako što ćete za godinu dana napraviti zgrade. A šta će da bude umeđu vremenu, nemamo pojma. Drugo, nemojte podvaljivati to da smo mi za bilo čije izbacivanje i tako dalje. To su tako jeftine podvale da je to degutantno uopšte komentarisati. Nego vam govorim da to što ste vi zamislili nešto, to ne znači da to u našem zakonskom sistemu može da se provede. Naravno da sam se... E, ako je taj autoritet ustavnog prava rekao na koji ukazujete, ja se onda izvinjavam. Nadam se da ćete prihvatiti moje ponizno izvinjenje. Ako je takav autoritet rekao, onda to menja stvari. Jer šta je Ustav u odnosu na takav jedan autoritet koji nije uspeo da shvati šta znači troškovi sprovođenja zakona? Znači, troškovi sprovođenja zakona imali smo objašnjenje od autoriteta da slede odmah i ako ne slede odmah. Tako da, nemojte, molim vas, tim autoritetima. Dakle, u našem sistemu funkcioniše kako funkcioniše. Ne kažem da neke stvari ne treba da menjamo, ali nemojte ta instant rešenja koje ste smislili demagoški da nudite kao čarobni štapić ljudima koji se nalaze u teškoj situaciji, opet ne krivicom ove zemlje, opet situacijom koja se desila nevezano za nas, pa je rečeno da se koriste vreme grupe. Šta je problem? A kako ne skida kada je čovjek rekao da se skida svima? A vi znate. Ko, autoritet vam je rekao da se nama ne skida, jel? E, ako je autoritet rekao, onda u redu. Šta piše? Ali Milenko Jovanov, Aleksandar Vučić, zajedno možemo sve, to piše. A gde piše koje vreme se koristi? A u sistemu? Pa pročitajte mi, gde piše? Aha, to. Uglavnom, ono što je suština, za vaša instant rešenja nema vremena, jer mnogo je vremena potrebno da se ona realizuju. A pritom, sva bi redom pala na Ustavnom sudu. I ne bi dovela ni do čega, osim vama nekog jeftinog poena, evo mi zastupamo one koje su u problemu. Ne zastupate nikoga, zastupate samo sebe i nikog drugog. Hvala. A da li će biti oporezovani oni koji su u zamenu za građevinsku parcelu u vlasništvu opštine Trstenik dobili stan u stambenoj zgradi u Trsteniku? Hoće li oni biti... I oni će biti dobro. Da. Pa to znamo, to junačenje znamo. To junačenje smo imali prilike da vidimo, to junačenje gledamo i sa Milenijum timom. Odgovorite njihovim advokatima. Primite sudski poziv, što bežite? Ili što bi rekao Boško Obradović, što bežite? Zašto? A ko je rekao da je nepravilno? Gospodine Kovačeviću? A zašto imate potrebu da odgovarate na pitanje koje niko nije postavio? Nemojte da dobacujete, samo pustite da se završi pa ćete dobiti reč ako hoćete. A dobro. Nemojte, Kovačeviću, da dobacujete. Ali vi imate potrebu da govorite i kad vas niko ništa ne pita, ja vama nisam dobacivao ništa, nisam do duše ni slušao nešto preterano šta ste govorili. Ali, pa da li ste dali razloga ili niste? I niste dali razloga, ikse rečeno. I niste. Dakle, kao što je rekao Boško Obradović, što bežite. Čega se to... Hrabro spominjete Millennium Team, hrabro pričate o kriminalu Millennium Teama, a onda Millennium Team podnese krivičnu prijavu zbog neistina koje ste izneli, kako oni kažu. Ja ne znam, to je stvar postupka. A vi kažete, ne, ja sam poslanik, ističem imunitet. Zašto? Čega se plašite? Pa kad govorite istinu, jedva čekate da idete na sud, dobijete sudsku potvrdu onoga što ste govorili. A ne na našem sudu. A na koji biste vi sud? Ovo je sud države Srbije. Partijski sud. A jel partijski? To je onaj gde je suđeno Patriku Hou. Jel to vaš partijski sud? Na taj sud biste išli. Taj sad u Srbiji nema. Dakle, i na onog u Trsteniku što je dobio stan i na sve ostalo da se primenjuje ovaj amandman, ali razmislit ćemo, ako se odnosi i na tog koji je iz Trstenika, možda ga i prihvatimo. Hvala.